mi smo uradili projekte za kompletnu sanaciju, odnosno rekonstrukciju tog prostora u kompleksu zgrade između ulica Takovske, Ustaničke, Nišavske odre, dakle to je nekoliko posebnih projekata. Takođe prostor stanovnih zgrada iza ulice 7. juli. Ovde u toku je, odnosno treba da krenemo sa izradom dokumentacije iste takve za uređenje prostora između zgrada u ulici Omladinskih brigada. Tako da, dakle, sve te površine koje takođe sam zaboravio, ulica Predraga Boškovića, dakle, iza taj prostor, iza stambenih zgrada. Tako da, takođe veliki prostor. Takođe, pa su sve to, dakle, veliki prostori, obimni projekti, naravno i cene zbog toga i vrednost projekta i ugovore takva. Tako da verujem da će grad nastaviti da finansira realizaciju tih projekata iz godine u godinu, ćemo za par godina dobiti zaista u svim zgradama ovakve uređenje prostora.